Ovde sam negde 60, otprilike 62 godine, 1954. Rođen sam u Štrosmerovoj 6, ovde u Podgrađu i tu sam svoj život proveo, evo do danas. Podgrađe je detinjstvo, znači to je deo grada, deo mesta gde si odrastao, gde si živeo, gde si živeo sa komšijama, sa prijateljima, gde si školu svoju završio i završio sam zanat, stekao penziju, tako da praktično ceo svoj život, radni vek, provodim ovde u Podgrađu. Ja se sećam još pruge, kad je voz prolazio Štrosmerovom ulicom i tada su šine bile naspram prvog sprata, znači prozora prvog sprata. Recimo, jako malo je građana ostalo koji se rodili ovde i koji žive ovde. Ostalo je nešto njihovih potomaka, međutim, to se sve izmijenilo. Ostale su stare zgrade, nažalost, neobnavljane, neuređivano, tako da je to jedino ostalo staro. Zanatom se bavim 42 godine već. Znači, završio sam 73. godine, 72. godine u Novom Sadu, kod Bega Anđelka. Porudžbine imate raznih oblika noževa, mačeve nam traže, sablje nam traže da radimo. Ovaj zanat se prenosi sada, postaje porodična firma i već sam radionicu prebacio na sina, sad je on vlasnik radnje i normalno on je završio isto metalsku struku i nastavlja da radi ovaj posao koji sam ga obučio i koji se još uči. Ne može se, ovaj zanat se ne uči na 2-3 godine, nego na 20-30 godina tek se nauči zanat s kojim možeš da radiš i da budeš profesionalni majstor.